Mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to rasadnik? Da. Da li imate šljivu? Pa mi smo imali, prodali smo, a na jesen imamo opet. A recite mi, da li ćete dobiti neku suvu šljivu? Kako mislite suvu? Sad ću da vam objasnim. Moja baka mora stalno da jede suve šljive i mene mrzi da idem svakog dana da kupujem na pijaci suve šljive, pa sam rešio da kupim jedno drvo suve šljive. A to sadnicu da bi mogli da proizvedete sami suvu šljivu, jel? Da. Ima. I kad šljiva poraste, ona je već suva, jel tako? A ne, morate da je sušite. Ali ja kad odem na pijacu i pitam ljude da li je sveža suva šljiva, oni kažu da su je jutros ubrali. Ma ne, to ne može da bude suva šljiva odmah ubrana, razumete? Suva šljiva se u sušari suši. A ako je ja ne zalivam uopšte, hoće li onda da izraste suva šljiva? Ne može da bude suva šljiva nikako, osim ako se ne suši ili na suncu prirodno ili da se osuši u sušari. A ako ja postavim nekoliko fenova za kosu? Znači morate da je sušite ili na suncu u toku leta ili da je sušite u sušari. Aha, a postoji drvo samo sorta šljive gde se može ta plod da se suši. A ako ja zasadim tu sadnicu u leto, kada je plus 50, hoće li tada da bude suva? Ma neće. Ne može da bude suva kad se uberi, izvadi se kosica pa da se suši meso. A koliko treba vremena da se osuši? Pa ona mora da prođe 3 godine da bi došla na rod, kad se posadi. A što mislite da ja oberem šljive i da ih stavim u mašinu za sušenje veša? To ja ne znam sad je taj proces kako bi to bilo. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.